Šta? Pa možda ga ono u post... Ne znam da li nam se čuje u ovoj. U prošloj se nije, ja mislim, uopšte čuo. Pa to je, jer ja pa kada ga provučem kroz ono možda se izgubi. Deventiliraš ga. Aha, da. Idem na devent. Devent, ja. Stavim na 50 i ovamo na... Samo pomerim onu crticu da bude ispod zelenog. Da, samo ne pogrešiš da ideš na event. Da, da. Jer onda će da ode u kurac. Jeli, šta, sad razmišljam kao došli smo da snimamo podcast i kao šta možemo mi da kažemo da olakšamo ljudima ove vrućine i ovo. Samo napred. Ja ne znam da li uopšte u ovim teškim danima ima mesta za podcast. Pa znaš šta može, znaš šta, čega ima mesta, jedino to da postanemo. Šta? Pa ono... Led. A? Ne, nego, na primjer, mene bi uvijek kao raspoložilo u ovako toplim danima i to, ono, tropski bar ili soj i tequila, recimo. Aha, pa mi što a pevamo. A možda ako bismo postali duo neki da pevamo nešto. A da snimamo ono, takve pesme. Da, takvu neku pesmu, onda bi možda i mogli da... Znaš što sam pomislio, skoro razmišljam u poslednje vreme kako mogu da se zarade pare i... To, generalno. Generalno. I kao, razmišljam, sigurno mogu da se zarade, možeš da pišeš pesme, neke narodne. Kad mogu narodne. Oni Jala i Buba Koreli, što ne možemo mi. Ali ne, mislim... Ne evo mislim ja čak, ovako mumlom ko oni. Ali ne mislim čak te kao ultra popularne pesme, nego neke ono drugorazredne, razumeš? Može, ili pa ili za da, ne za, ili kao na, one narodne neke, što realno, znaš, da. Više kao prigodne pesme, znaš. Napraviš pesmu neku za, misliš, ono, za svastiku, za dedu, to. Za babu, za ovo, ono, kao to će sigurno da se peva. Da. I prodaš nekom. I sad ne znam koliko to može da se, da ide. Ali hoće kažem da mislim da možemo to da radimo i da... Da prodajemo pesmu. Da, ali znaš šta sam još mislio? Mm. Stvarno, ovo sad nema veze što smo već poskali. A hoćeš da uvedemo kao... ili deo podcast ili s vremena na vreme da analiziramo... Da čitamo narodne, poeziju, šta? Da, ali analiziramo narodne pesme i ono, kao što smo radili u jednoj epizodi. Pa možemo, to je, i to je uvek zanimljivo. To, je to možda bude, ne cijela epizoda, ali možda bude ono neki... Da, pesma nedelje. Jedna pesma, jedna hit analiza. Eto, i ono u toku nedelje. Hit nedelje, hit FM. Tako da, eto, to možda probamo da radimo. A... Dobro su ti čarapite Chupa Chups. E, kupio sam Chupa Chups, ali sam smorio jer su kratke. Teo sam one dugačke da se vide skroz. A šta je to, si dobio uz lizalicu ili... da, lizalice, bile tri u čarapi. da. Tri lizalice u čarapi i ostane ti čarape posle. Ja sam kupio 6, pošto imam 2 čarape. Da. Ma ne bre, kupio sam u Kruševcu kad sam bio sad. A, gde? U pasažu tamo. Ne, pretpostavljam bre. Da se čarape u Kruševcu imaju i negde u pasažu. E, pa ne, ja sam kupio ove u onej, ili, da li, nije Vajkiki, nego se znam drugo, Sensei. Aha, tržni centar. Tržni centar, išli smo malo da se prošetamo. Bio si tamo kod mene u kraju. Bio sam, znaš ti koliko je, na primjer, stvari teško kad ide sa mnom u kupovinu. Ja ne znam kako, ili ideš ti u kupovinu sa... Voliš da ješ u kupovinu? Volim, ali... Ja ne volim, ne volim, ja volim da idem u za kupovinu, sebe, ne znam... Za sebe ili kao... Da, za sebe. Volim, kako ne volim. Ja uopšte, ja se iznerviram nekako i rastužim i ne kupujem što se ništa. Što se rastužiš? Pa ne znam, nešto, kao ništa mi se ne sviđa toliko. Osim ovih čarape. Ništa mi se ne sviđa, nema ništa za mene. Bukvalno onako, ni da nosim. Znaš šta, entuzijastičan sam i zamislim kao nešto što bi ja sad... Kao, a šta zamisliš, pa to nema. Neko što šareno. I kao zamislim kao... imam u glavi otprilike kako košulju ili kako nući majicu. Nešto, tako bi ti izgledaš, da. I kao, uđem i sad, znaš šta je fora? Što ti kad odeš u prodavnicu i vidiš sve onako jedno po jedno artikle, da. To ti nije isto kao kad su onako namešteni, kao kad vidiš nekog da se obuče lepo. Naprimjer, ti sad vidiš nekog da se obuče lepo i u fazonu si, hoću ja ovako isto da se obučem ili... A ti si iz tog fazona kad bi vidio kao lutku kao i onda bi mislio za ono dajte mi sve sa ove lutke. Ne, nisam, ne želim... Mislim kao da je ono savršeno. Ne kupujem tako, nego kao ja kad vidim samo košulju, ja ne mogu u glavi tačno zamislim uz šta ja sve mogu da iskombinujem i kako će to da izgleda. Ja vidim bukvalno samo košulju. Mm. I onda, ne znam,
kao živimo u 21. veku ono kapitalizma i prodaje, a niko se još nije setio da napravi takve neke kataloge i nešto. Mislim, ne više kataloge, nego pa vidi, ono, znaš, kad uđeš... odeš, znaš šta sam isto počeo, u fazonu sam bratića kupujem online. Odeću. A da, ja to si nikad ne bi usudio, gledamo šta. Pa, kao, znam, mislim, šta, ono uvijek mogu da vratim. Ti nešto ti se sviđa super i onda kao uđeš, uvučeš i shvatiš da je baš... Ne veze, vratiš. Možda vratiš. A dobro, ko će se bakće sa tim, ono, da šalje nazad, da čekaš da ti stigne, meni kad treba nešto kupim, ja ne moram odmah da kupim. Da. Ali zato što onda gotovo. Kad kupuješ online, znaš šta je fora isto, što sam kod kupovine provalio kod sebe, kao nekako, ja sam uzono idem u kupovinu, kao, i ne idem svaki dan. Dobro. I kao ciljeno odeš jedan dan ili par puta u ne znam, kad god. Dobro. Ono, i kao ideš i u fazonu kupuješ, nakupuješ više stvari. Dobro. I to je jedan vid, jedan način da kupiš stvari. Drugi način da kad god vidiš neku, kad god kupiš si pomalo, kupiš pomalo, kupiš majicu, da. Kupiš nešto. Vidio sam u majčicu što je fina, znaš, ide mi sam, za ove pantalonice. Ide mi tačno mi se super, ja mislim da ja treba tako da kupujem, a ne ovako kao što sam do sad, i gde kao odem ciljano i onda je preveliki da pritisak. U stvari da sklapaš polako slagalicu svog stila. Svog stila, da. Da. I tako da sam, da ću od sada tako da ono. I plus, vrate, ne daju mi se pare nešto na kao stvari. Odjednom? Pa nije odjednom, pa da, verovatno zato što kao odmah mora da daš da, više para. A drugo, zvonu sam sad kao, ajde kao da ti kupimo, ne znam, treba ti to, treba ti. Ja sam zvonu kao da treba mi da zamenim semeringe na viljušci, na motoru. I ovamo nešto mi pokazuju vidiš, kolima. Vidiš, meni Marija nikad nije rekla treba ti to, da. Zdušaj, ja imam više garderobe od nje. Ali dobro, ti kupuješ stvari, ja nalazim i cepane patike, ono, bukvalno na poslu. Pa je malo kao možda bez veze. I to isto kao, bitno je kako, znaš, danas, na primjer, ja radim ne radim u klasičnoj firmi gde da. Imaš neki ono, način oblačenja i to. Uvijek je casual Friday, šta? Pa, znaš kao, niko ti ne, znaš, okej, okay, osim ako ne dođeš ono u bez gaća. Čekaj, ali... Mislim, možeš bez gaća, ali... Može šort da se nosi to. Pa ja nosim šorts. A da, dobro, dobro. Šorts i majicu, kao i patike, normalno ljudi dolaze, znaš, ono nije ništa. I onda kao, nemaš skroz taj neki pritisak, makar ja nemam, da kao moraš malo više povedeš računa, kao sa kako izgledaš, kako ješ na posao. I to, ne znam kako je, kod tebi isto, mislim, nemaš ti ništa. Gdje kod mene? Pa kao, ne, znaš, ideš na posao, obuči se kao i što bi izgledao. Obuči se kuplaninar. Pa, bukvalno. I to je ono, kad dođeš na, kad se ono, ako slučajno upadneš na filmski set, ja misliš da si upao na ono, planinarsko društvo, ne? Ja. Pa dobro. Ali dobro, to je, jeste stvarno tvoja garderoba praktična za ne, ono kao 12 sati. Čak ono, znaš, imaš patike koje, ko ti ih prave specijalno za filmski setove, kao, ono, jer uglavnom mnogo stojiš, ne prelaziš sad, ne hodaš ti mnogo, mislim mnogo, ono, pređeš jedno 10-12 km dnevno, ali većinu toga stojiš, ono. I onda kao, nisu čak ni patike za one neke ono za penjanje, za hodanje i to, nego ima neke za stajanje. Da. Stajače. Stajače, da. Ima ono široku podlogu dole, ne moraš da se oslanjaš na višicu. Mislim, vjerovatno mi najzgodnije bilo se nose klompe. Ne znam, ono stvari... Jel su te klompe udobne? Ja mislim, nisu one tvrde su. Nemam pojma to, one sa onom, one stare, ne sad, ove kroksice. Ono. Ne, one s drvenim džonom. Aha, ono, nije uopšte nikad bilo jasno kako to ljudima... Udobno. Brate, teški su, ono, znaš. Ono, dole onaj džon je od drveta, debeo, kao ideš i nešto si sa... Pritom si kao na nekim platformama sve vreme. Ali baš zbog toga što su tvrde, su kao udobne. Za dugo stajanje. Pa ne znam, ali viš kako su svi ono lekari i svi to nosi. Ili to, ili samo pre nego što su bile ove kroksice i ono, kao jedina papuča koja je kao elegantna da možda nosi a doktor. A to je, čekaj, klompa se smatra elegantnom kao pa papuča. Pa nije, nego pazi kao ne možda nose one na, one ko patofne, one na... Ali mogu sportske. One bolničke mora se razlikuju od ove... Ne, ali kao one pacijenata. Sportske kao za plažu. Što ne mogu nešto je. E, pa kao to ona čarapa, kao je doktore. A klompa kao, može na čarapa, klompa, znaš, doktore. Ono, bela ili crna koža, doktore, uglavnom bela. Doktore, jel ste vi bili na operaciji gdje su vam odstranili osjećaj za stil i za uko? A, ono, bela klompa, kao, znaš, klasika. Moguće da je zbog toga, čak uopšte kao... Možda doktore, jel ste vi izgubili čulo ukusa? Najneudobnije možda, ono, papuča kao, ali kao jebi ga, lepo izgleda. Doktore, jel ste izgubili?
izgubili čulo vida, jer vidite šta nosite. Pa da, nisam ispratio, prezamišljao sam šta mogu još da kažem. Da je bi. Ne znam. A ovaj, da, nego jelimo, čemu je ovo epizoda? Ne znam, ja, meni se sviđa sad da, da počnemo da. Kao o čemu god i onda. Ali će napišemo, samo se zove Vrućina. Vrućina, možda imamo samo seriju narednih, ono dok traju da, Vrućina, da jedan, samo bude vrućina dva. Pusti me, ženo, ne znam o čemu pričam, vidiš treba, ti koja je ovo Vrućina. Pa jeste, treba, to je novi koncept. Da, da Vojko Vrućina. Pijemo. E, inače, bio sam na koncertu Vojko Vrućina. E, ja ne znam, mislim, čuo sam, ali ne znam šta Vojko vam treba. Vojko Vebre, Vojko Vez je onaj iz dječaka, pa je posle sad postao popularan kao solo artista. Aha, i? Ali evo sad čekaj da vidim da li ću, to sam bio još prošli, još preprošli, ne, još prošli vikend, nije vikend bio, četvrtak neki. I kasnio je na koncert jer je bio da snima kod Galeba podcast. Aha. Nije još izašao, nije. Nije. Nije, nije. Ali vidiš ti to, bogati. Da li bi zbog nas neko kasnio? Na svoju svirku, pa ne znam. Jedino Trifke možda. Jako čudno, mislim, ja njega mnogo volim, pa mu nisam zamerio. A, što nije došao? Što nije, ba, dobro, nije to, on je kao pisali u 9, ja i Mario smo došli tipa negde u 15 do 11, recimo, i za 2 minuta. Što 15 do 11? Tamo na koncert. A si rekao u 9? U 9 je pisalo da kreće, znaš. A mislim, ono kao, kada šta kreće, kada ono, naročito ozmjena, koncert i kad piše. Vi ste, čekaj, koncert, a nije bilo predgrupe? Je e, pa mislili smo da će da bude kao neka, da bude ono muzika, šta znam, i da će posle toga da bude. Međutim, kao čak ni Vojko nije znao da neće da bude ni pre ni posle, a on je ono tipa, ima nastup od sat vremena, kao, mm-hmm. pošto ima jedan album čovjek, ono, kao, ne može više, nema šta više da... Može da peva opet. Da, pa jesi na kraju, kao peo neke pesme opet, jer bilo. Ali ovaj, došli smo oko 15 do 11 i bukvalno ono, kao tad je izašao za minutu, ono, onako što smo mi došli. Pa vi ste gubali, je bilo besplatno ili? Ne, bre, kako što besplatno? Pa ne znam, kao zašto si došao u 11 tek onda? Pa to što znaš da neće u 9 sigurno Vojko da, ja sam mislio će krenuo još, da će on još kasnije, ja sam mislio, mislim, realno da je bilo nekih DJ-eva, on bi krenuo tek negde u pola 12, ono. Ali ovako, ja kažem ti, oko 15 do 11, do tada ono tišina, svi stoje, ono čak i u Barutani tamo na Kališu, ovaj, kao čekaju, zona super, dobro, meni ovo pomalo mi se sviđa, jer kao, sam bio sa zona Barutana, znam, bio sam, ono, pre 4-5 godina sam bio tamo, sveća se ono gužva, guranje za piće, guranje za WC, vamo tamo, rekao, dobro, ajde, ali kao, idemo da slušamo. Dođemo ono ko ja stojim pred šanka, momak za šankom, kao nema nikog za šankom, ono, ako svi svoje da već uzeli piće ili nije nešto... Pa, nije... pa da je bilo super, čekao 5 minuta, ovi što čekao po 2 sata, njima pa sigurno je druga priča. Pa jeste, drug mu je ovaj jedan otišao, ono, kao počeo ovaj da peva i nešto mi ono pukao glas i to bi ovi popizdali i otišao. Mislim, vrlo brzo se raščistilo, još više se raščistila gužva kada je krenuo koncert. Ovo, jer on stvarno kao to je nešto, malo mu je ono bio pukao glas, pa je ne znam ja šta. Uglavnom koncert je na kraju trajao nekih 45, 50 minuta, ono, znaš. Pa taman. Ja sam bio, kako je ovo do jaja, kako je ovo taman, ono, znaš. Još neka fina publika, uglavnom, ono, su došli neki malo stariji ljudi jer, koji ga znaju, ono, iz dječaka i sve to, koji su ga vjerovatno još tad slušali. Bilo je nekih klinaca koji su ga, ono, sad imaju klinci neku foru da nešto polivaju pivom, da gađaju pivom ove koji pevaju. Ali to kao ne zato što im se ne sviđaju, nego je to kao fora da kao te prska pivom, šta god. To je. I to mi kaže Marija da sad klinci imaju fazon da kao na koncertima da daju pare u pevačima. Ja, mislim kao vade kao pare da im daju, ne uzimaju ovi stvarno, ali kao... To im je. Ne znam, očigledno da ova deca sad kao im je fora da vređaju i ponižavaju nekog. Pa ne, pojma, ne znam. Nisam deo te kulture. Mislim, pa da nisu njega sad gađali pivom, ali se onda pojavio Viktor razvaljen. Ja, Viktor, Vikler. Aha. I onda su njega gađali pivom i to mi je bilo simpatično. Bilo pa toga, bilo ovaj otpevao. Bilo malo, sat vremena, sat tipo i... Bukvalno bilo gotovo negdje oko 12-15. Bilo mi super, ja ono, nije bre, i ranije čak, sat vreme, znači oko 15 do 12 je bilo gotovo, mi polako klej pešaka do kuće. Pa eto.
I eto, bio sam na koncertu, a kao, bilo mi lepo. Baš čudno. Ja odavno nisam bio na koncertu. Pa ja nešto ne volim koncert, iskreno. Pa nemam pojma. Meni je kao, ja nemam tu mogućnost da budem u trenutku. Ja nekako uvek više... Ne mogu da se uživim toliko u tom trenutku. Pa da, meni to... Kao, ja kad, ono, ne znam, ja, ono, kad sam bio na ovom djavolu, Watersu, Roger Waters, The Wall, i kao, i uzmano sam, aha, vidi, evo ga, Roger Waters. Da, kao, da, super, kao, bude ti zanimljivo prve, ono, dve, tri pesme, si kao, znaš, malo onako. Ok, znam ove pesme, sve kako idu, gledao sam isto, čuo sam isto puta, kao, dobro, jeste on tu sad uživo, ima neka scenografija, da, sve to kao, ali nekako ne mogu ja da tu se nešto pretarano uživim. Pa jeste, evo, na primjer, ovaj koncert da je trajao ono 10 minuta duže, ja bi već bio suzone, a brate, ajde više. Ono, mnogo se više uživim kad se vraćam sad iz podcasta za Pančevo, pa pustim neku muzikicu i onda kao... To meni lepše mi kad, ono, kad se vraćam peške iz grada, ono, bulevaru, da, postavim slušalice. Još ako si popio 3-4 piva, da, onako malo da možeš bolje da vizualizuješ sve to u glavi. To onda ide mnogo bolje, tako da... Ne, mislim, naročito kad ima sa sve tim, ono, stajanjem u redu, čekanjem, ono, ti, brate, dok dođeš do, ono, do svirke, kao ono, da ili do polovine neko... svirke, već i, ono... Jel da da uživanje, kao... Dobro, neki ljudi vole taj edging, ali kao tebi bukvalno... Da, ali mislim neko, da je to... Znaš, kao ti ideš da, da uživaš, da nešto ti da bude lepo... A onda postoji procedura dosadna kroz koju ti moraš da prođeš. Da, pa i kao stvari koje su, ono, čak i koncerti u tipa areni koji piše da počinju u 9, ne počinju u 9 nikad, mislim, ono. I onda kao, a te, ovi exit i da ne pričam me to. Ja nikad nisam bio na exitu. Ja sam bio jednom u drugoj godini srednje, mislim. Mislim, dobro, sad tam mi je bilo zabavno. Ali ja sad kad pomislim da ja, ono, idem... I prvo što ti kažeš, ono, ne znam, ona procedura dok uđeš sve tamo, pa onda uđeš, pa kao, ono, si guraš tamo da uzmeš ona piva razblažena u plastičnoj čaši, što kao pritom, ono, po ovoj vrućini popijem pivo za 2 minuta, pa kao treba se vraćam opet tamo, šta? Daj mi odmah 2. To, odmah daj 6, ali. Još ono razblaženo, onako, samo ti si idu u WC, onda ti ideš u WC, on je toj je. Da. I onda kao da stojiš u onoj prašini tamo da su... Jel bi bilo bolje da na festivalima ima samo neke ogromne rupe ili nešto umjesto to? Pa tako nekako je. Jer kao, okej, okay, za ono, da kažemo, za kenjanje, ajde. Da. možda kao nekako da se to zagradiš bunje. Možda samo šipu neko da se uvete. Pa da, ali ono za ostalo, realno, brate, u šumi neko iskopi, to je... taman bolje mnogo, ne, to je užas. Ili bakar ne naprave prozorče neko na nome, bre. Kako su napravili WC bez prozorčeta nijednog? Pa ima gore, vada neki ono... Ma ka, pa da znam, ali ništa ne fali da se otvori jedno malo. Ma daj bre, ono kao ono kad uđeš u onu plastiku, ono još... Mogu kao užas. Jedna plastična kutija u koju kao ulazi milion sa ljudi... Sa govnima. ...se piša i sere u to kao... Prozorče bi rešilo to sigurno. Koji to smisli, on je genijalan. Da. Koji je smislio toj? On se obogatio ne za znam, ništa. Pa jeste, za ništa, bukvalno ništa, nisi smislio. Poljski WC, pokretni poljski WC. Čak i poljski WC je bolji, brate. Malo te muve, ono, makar nešto, čuješ ono, drveće, ispod vidiš ne, ono, da. Kao travu neku, nešto. Bar iskopano u zemlji, ovo, kao u plastici koje, ono... I negde, makar ovamo, negde sa strane, a ovaj, to i na sred, ono, kod bio je bukvalno ispred filološkog fakulteta, jedan toj. Mislim ga... Što? Pa ne znam, neko vreme bio, ja mislim da... Ne znam, možda je se nešto gradilo, pa kao, znaš, ali ono ispred faks. Da. Toliko tvoj faks. Zanimljivo je da sam par dana dok sam živao baš kod studentskog trga i nije nam radilo... Par dana sam živao baš kod studentskog trga? Da. Kako ne par ne? Dana, nego par dana, dok sam živao. Živao sam par meseci. Aha. Nisam živo u parku, mislim. Nego u SPS-u, da. U stanu kod parka. I onda nam se zapušila WC šolja. Aha. Ili već, ne znam šta, ali nikako nije mogla se koristiti. I onda sam išao u Zmaj u WC. U Zmaj, šta je Zmaj? U kafiću, bre. Aha. Kao nisam, moram se tamo da idem. Kao nisam. To je jedan plus pa, kad živiš u centru. Ste? Da, pa jesu, u Zmaju 100 ljudi. Ono, a, da. Tako da, eto, kad smo već kod WC-a, otkud znam. A šta si...
Šta si nosio na, na koncert? Kako biš? I koliko ti, koliko se spremaš? Pano sam pa rakiju, pano sam da jedem. Ja, da. Koliko se spremaš za, za grad? Koliko ti treba se spremiš za grad? Kako izgleda tvoja rutina spremanja za grad? O, koja rutina? A bukvalno mi malo uhvatila me trema, kao Marija, ja se nešto kao, kao treba da krenemo, ajde. Mene ono uhvatila, trema mi uhvatila jer ne sjećam se kad sam zadnji put ovako kao, e sad smisleno idemo u izlazak. Da, da, imate mislim, gde kao, idete. Idem da sednemo na piće negde uveče pa ostanemo duže i sve to i kao to. Ali ovdje imate jedan događaj idete. Da, da, nego idemo baš na ono kao među u gužvu da slušamo koncert i to da, je kao. Da, da. To mi se nije desilo, ne znam kada. Pa, ima, ono što je isto znak da malo stariš je to što ti zakazani izlasci postaju ono što su ti nekad bili, samo odlazak na piće. Jer sad da bi se video sa drugarima, ono mora se utanačite tačno kad će se vidite, tačno da, u kojoj kafani, kad, da, da, i onda... Dobro, da, pa to mi sad nije kao... Nije da ne dolazi nekad i spontano do toga. Ne, dolazi, dolazi. Nego nema više, ono, nema više, to skoro sam nešto razmišljao i kao, o, večeras kao subota. I kao da, i... Pa ja sam, ja sam počeo da izlazim ponekad zato što kao, ajde, nisam stvarno bi trebalo, nisam, da, nisam da, da, se video kao, kao s ljudima, ono, mislim možda je bez veze, ali nekako nekad, valjda ti se dešavaju ono milijardu drugih stvari, u fazonu si ni kao, nemaš osjećaj da sad kao, uf, nisam se video da, sa nekim, pa treba da se vidim, pa šta li radi, nedostajem. nego kao, aha, da, ono, ne znam, gde ću ja pre, još sad da, da, neko da, da. Da mi priča. Ne, ali kažem ti, nema više ono kao, kao subota je, ajde da idemo, ono, ne znam, ne znam, sorry, zapravo to je zadnji put mi se verovatno desilo u drugoj godini fakulteta, ono, kao idemo večeras, ima dobra žurka u Peoplesu, ili da god, kao. Ne znam. Sad sam više u fazonu, brate, ajde da se zablijemo malo. Da, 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 da. Pijemo nešto ovako, isto mi djelo. Da bude u pučama, da izvem po puče i da malo ovako. Pa jeste, ja, malo da se izvrneš, ono... Zigramo karte, ako hoćete. Pa, e, jamb neki, jamb. Ono, i, i... I znaš šta je još za vrućinu? Si provalio kako, na primjer, kad je vrućina i nosiš... Nosiš šorts, dupe ti se mnogo više znoji dok se veš. Od šorca šta? Pa bukvalno, ja kad god nosim šorts, meni se više znoji nekako dupe nego kad nosim farmerice. Ja nema šanse, znači ja ne bi sad mogao da obučem farmerice pre neku puškom da me nekada. Ja sam morao da obučem pre neki dan. Što? U četvrtak. Pa nisam imao šorce i mi svi bili na pranju. A, ne znam, mislim, meni je to, o, kad mi je ovaj ovde deo zatvoren, a kad je vrući, to nema gleda. To su ti neki delovi tela koji kao čudno, ali mnogo više osjećaš u vrućinu, baš moraju da budu otkriveni. I onda uvijek sam se pitao što ono instruktori vožnje i neki stari ljudi podignu od stomaka. Vajcu, da. Znaš, da se vidi stomak, ali to je verovatno zbog toga, isto kao prija, što... Prija kao. Jeste, verovatno, znaš, velika površina. Ti kad imaš veliki stomak, da, da. To je velika površina i ti kad je otkriješ da se ladi, onda ti je kao da, lakše, da, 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 ja mislim da je to u stvari do ovog ovde dela, jer a, to iza ako kolena, ti se, a, da, jama. Ako ti se tu zagreje, onda si ga najeba, onda počne i ovo ovde. Da te, a to, ti, onako... to se ono što se nervira, znaš kao, meni kad su mi, ono, kad su znoj leđa ili nešto, kao, da, ok, da, znao su znoj, ali kao to valjda normalno, ali ovo kad ne očekuješ da ti se znoji i tako negde, onda ono, ne znam šta je, ja za to nikako ne volim vrućinu, mnogo bi više volio da mi je ladno nego da mi je vrućina. Jer nemam šta da... Miš kad je ladno, možeš se obučeš, a pa ono da. Kad vrućina nemaš se više svučeš. Pa ne možeš, znaš. A nije ni rešenje da se svučeš, jer kad si, to je još možda i gore nego da si kao obučen i da ti je vruće. Jer kad nisi obučen, nema šta da ti upija znoj. A, to su neke kao teorije... Ne, kao... ali meni je taj osjećaj da sam samo ceo klizav i mokar odvratan, znaš? Pa dobro, znamo, kao nemaš ništa da te još dodatno greje neka majica. Ono. Pa, ali meni je bolje da majica upije malo i onda te ta vlažnost ladi. Koja je vlažnost? Ako ima vetra, ako duva vetar, ladi. Ako je ono toplo, pa je samo toplo. Zalepi, nema ništa, samo se zalepi za te. Ne znam. Ovaj, ali, nekako... Nema više ljudi da, osim ono kao neke baš dece, ono klinaca nekih, ili onih nekih debila nadje što izađu ono kao pa skinu majicu, pokažu telo. Aha. Mnogo malo ljudi leti i ide bez majice. Da, ja sam skoro... Ne vidim koji je razlog
ono kao zašto, što, ne, što ne bismo što išli se, po ulici. Ja mislim da to po defaultu ljudi smatraju da je nepristojno, a mislim da, da svi misle da neko drugi misli da je nepristojno. Da, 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 da. I da onda zbog toga niko ne radi, a kao svima bi bilo okej okay, potpuno da svi pa da, ja mislim da ono kao sad ako bi se skinuo, svi bi bili su ono šta ovaj hoće da pokaže neke mišiće kao nema ih. Pa gde su mu? Pa gde su mu, da. Ili ono kao ne znam, ne znam šta je. Ali... Jel misliš da bi ljudi bili uvređeni, na primjer, da si, da, na primjer, uopšte nisi zgodan, recimo da si debeo ili da si mnogo mršav i da ideš go. Ili bilo znam, brate, pokri se. Jer ljudi imaju taj kao... Pa, je, znaš, za šta bi baš boli dupe za ljude? Pa ne, da, ali kao, znaš, ti nisi, možda neko ko je mnogo debeo ili nešto. Majice, pa, bez majice mogu da idu samo apolonski građani ljudi. Pa ne mogu samo apolonski, ali ono, određeni spektar, da, da, znaš, da. Debljine. I you have to be this tall to... This hot to go naked. Ali, kako bi, ali mislim da bi bilo, brate, ali zamislio, da zamislio da se svi šetaju tako bez majici u papučama i da. To, mnogo bilo čudno, jer bi uzmano, okej, okay, gde je more ovde, kao... Gde je granica de, ovde. Znaš, ali bilo bi, ja bi volio to da vidim. Možda a znaš šta je, na primjer, to mi je ono na moru, kad ideš kao bez majice, kad se vraćaš s plaže, šta da. Već. Ali onda čim uđeš u prodavnicu tako go, odmah se nešto seća neprijatno. Pa da, da. Zato, nije samo zbog aha, klime, aha. Nego zato što si kao ušao si negde unutra jeste, i kao... Zato što si u nekom, sta, nije, u nekom kontekstu si tu, znaš. Da, da, da. Ti nisi više kao na plaži, da, sad da, si u pa prodavnici, to. Znaš. Ne možeš u banku to da uđeš. To je to što kažeš kontekst. Nisi, nije ono, znaš, ajde, okej okay, mi je... Kao u kafiću jeste, ti je okej. Okay. Jeste, ti ne možeš da izađeš da se prošetaš do grada bez majice. Ti možeš ne, ti da budeš po dvorištu, da, da se skineš da. I onda kao da tu malo ili po ulici, ulice, ako da. Treba da... I do prodavnice, ono prve bi da, mogo da, da odeš, ali mogo bi, na primjer, sigurno, da se skineš go, nego kao bez majice da. I da se zaputiš ka gradu. I dobro. Kako se približavaš onome što ti percipiraš kao grad, na primjer, nek bude to Knez Mihajlova. Dobro. Samo bi ti bilo sve neprijatnije, pa da, neprijatnije, da, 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 da. Neprijatnije. Ali kad bi svi bili goli, onda ti ne bi bilo neprijatno. Pa, dobro. Ne, ja bi još hvala da vidim kako to izgleda. Kako to? Pa ne, stvarno, zato što mislim da bi bilo baš opušteno i da bi kao imalo neki, ono, dobar efekat po ljudi. Znaš, bili bi opušteni, dobro, verovatno ne bi bilo dobro po gužvi, no, ono, da, pa, da svi budu goli. Zavisi od autobusa. Da, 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 to nikad. Ali dobro, ali to, okej, okay, onda kao autobusu, ne znam šta bi bilo rešenje, možda da vise neki kao, ne znam, trake, da stanu između ljudi, nemam pojma, ne znam, sigurno može se napravi nešto. Ili da kao ne može autobus samo bez majice, da. To je to. Da svi imaju majicu za pasom, ono, znaš. Da, da, ono, kad staviš ovako, pa je presaviš, pa staviš pozadio. Pa da, da. Ali jel bi onda to značilo da devojke i žene idu kao u brusu? Pa u kupaćem, šta? Ili u kupaćem. Ali bismo i mi onda morali u kupaćem, ili može u šorcu? Pa može ili u šorcu. Pa ne, nego mi imamo taj problem što gore ne mora ništa da pokrijemo. Aha. Mislim, ono, kontam da je neko devojkama... Ima. Da, da. Ne, kontam da je devojkama udobnije budu u kupaćem nego u običnim mojim. Ili da budu bez, mislim... Ili, mislim, kako god. Ne znam kako, kom znam. U našoj državi, našem društvu je skroz okej okay da radite. U našoj, ovoj. Naš. Da, da, da. Ne znam, volio bi to da vidim, eto. Eto je, ne, zanimljivo. Eto, kad bi jednom bio vlast. Šta bi radio. Ovo je dobro za tu epizodu, što, da, da. Što kao, možda snimimo šta bi, koji bi zakone doneli. A da, to smo pričali o tome. Pa da. E, a, dobro, to je isto, i znaš šta sam vidio, sad mi je zašla reklama na Instagramu, kad smo već kod svega. Kod svega to, svega ovoga. Svega ovoga. I reklama za žensku obuću, dobro. Štiklu. Gde se, to jest, kako se, to je znači cipela sa štiklom, da. Ali štikla je visoka ona neka, a. Ali štikla se skida, aha. I onda možeš da staviš, ovu manju kao. Dobro. Da budu kao maltene ravne. I pomislio sam kao baš loš proizvod za žene. Jer nekako mi dali da bi to muškarcima bilo zanimljivo. Da, da, žene da, kao da, da. Ne žele to. Pa za ono kao, i možda je ovo prva cipela gde su muškarci mogli budu po zonu, pa kao evo ti ovo, evo ti super, kupi kao, ovo što, evo ti vidiš super. To fino, to ti je taj ono, mentalitet, znaš kao daj, vidi može i ovo, može ono kao one. Praktično je što. Kao one, pa kao je zao, pantalone što si mogao da, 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 da radiš, što sam ja imao 2-3 para, jer su moji radi
roditelji mi kao su bili uzmano kao normalno, savršeno. Logično imaš. Kao umjesto da ti kupim jedne pantalone i jedne ono, tri četvrti. Da, da, da. Tri, imaš ono jedan komad odeću, dva u jedan. A, ali dobro, ja sam volao taj. Ja sam isto volao, ali znaš kad sam otišao u Ameriku, to kad sam bio u srednjoj školi, da su mi se smijali kad sam nosio tri četvrti. Tri četvrti? Da, da. Što? Pa kao to je bilo, znam, cringe. Tri četvrti za njih, da, cringe da je bilo. Oni nose samo šorceve, ono, kao sportske šorceve, da, ili kao kratke neke. I za, to je bilo cringe i oni ultra kratki šorcevi koje sam da, imao da, za tipu odakle odbojku. Ti pa mislim na ultrakarke. Za odbojku, pa kao. Si gledao žensku odbojku. Da, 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 da. Ali ne ultrakratke, ne kao sad to, nego... dobro, ja sam malo i bio tad i dalje malo debeo, pa mislim, znaš ko podvrne šarcu do gore. Malo te neko gaće, ali... Tako da to je bilo, eto. I pederuša. Koji sad postaje, pa, ono... Šta, te si nosio si u Ameriku? Pa ne, no, kad sam putovao, kao tu mi bio pasoš, znaš, kao to je zgodno isto, da nosiš tu šta ti je najbitnije. Ono. Kao, da, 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 kao da, stvarno mi to nije jasno, kada ono, kao imaju malo veću torbicu, šta tačno tebi treba malo od, za tu veličinu da ti staviš tu? A, brate, koju veću torbicu? Ja mogu da nabranim tačno. Imaju one ovako, kao, znaš. Ja znam tačno, znači novčanik, ključi od kola, dobro, mobilni, I dodatno naočare, na primjer. Dobro, naočare nosiš na glavi. Pa da, ali ako imaš i za vid i za sunce. Pa dobro, ajde kao treba. A nemaš fotogrije, neće daš 10.000 za stakla fotogrije. Zašto imaš gajkicu ovde? A? Kačiš jedne naočare na gajkicu. E, dobro, a da li može se nabaviti ta gajkica kao ono, znaš, ona što imaš ti za snimanje, isto, za snimanje, ali kao da to, može da kačiš ono... Da, da, imam ja ono za flašicu sa vodom, ali da. E, pa da, i onda ideš kao ono šerif od Nottinghama. Da, ovaj, a nije, eto mi ga tamo, imam ja jednu stvar, to je sam našao nešto, staro, malo mi se smeju ljudi za to, konobar jedan bio se zna, brate, gde si našo ti ovo, ja nisam vidio ovo. Če mi daš? Kao, nisam vidio ovo od mog dede, kao nosio. Ono kao mali novčaničić ovako, pa ko otvoriš pa ima tri, ono, u sredini za ključeve. Vidio sam. I kao, s jedne strane stavim kartice, s jedne keš. Pa evo moj, samo to ti je sve što ti treba za leto. A ne ono što vam prodaju preko Instagrama, one kao klipove i one za kartice, ono da. Ali to sam ja govorim već 3 mjeseca da hoću da nabavim tako nešto, gde mogu staviti sve i kao samo znam da neću nikad. Kako da... Ali ti ne možeš u to da staviš keš nikako. Pa dobro, a keš više malo te ne nosim. Ja sam sve manje i manje nosim, imam keša kod sebe. Ja sam jedno vreme uopšte nisam imao nikad keš i onda sam shvatio da mi baš treba i da verovatno sam baš u... Dođem u situaciju da je baš ono kao... Treba ti, ali ti treba realno 1.500 dinara. Pa dobro, da. Kao koje nećeš da potrošiš sigurno, osim ako ti baš ne zatreba. Da. Znaš. I šta još, ja još imam i cigare da nosim leti. Pa dobro, ali zato imaš tabakeru. Kako te bakiram? Pa šta je, isto ti da li nosiš paklu ili... Pa eto, za to ti treba torbica. Ne, nego, znaš kao, šta ono kao imaš, kao neko nosi maramice, kao šta će ti jebene maramice da nosiš? Aj, brate, znam, ali, znaš šta je fora sa mnogim stvarima koje nosiš sa sobom ili koje pakuješ ili koje kupiš? Kupiš ih zato što kao, neće ti zatrebaju stalno, ali kad ti zatrebaju, ima ti bude problem da ih nađeš. Čemu pričaš, da? Švajcarski nož, šta? Pa recimo, o maramicama. Dobro, pa... Kao, neće ti trebaju svaki dan, ali ako ti se nekad, brate, namesti da ti se prikenja negde u šumi... Ajde, i kao e, što... imam ja u mojoj torbici, sad ću... Nije, ali kao što... Znaš, kao, tati baš trebaju. Ali tati baš trebaju. I kao što... Znaš, kao, okej, okay, javi ga, koliko ti se... Koliko ti se puta u životu desilo da si bio u šumi... Pa ne da si, ne u šumi... Pritom sada sa pedrušom nosio si torbicu. Nema veze, ne u šumi, negde. Pa primer, bilo gde, šta kao. Samo sam ilustrovao primer. Ili da ti treba, ne znam, ispovraćati se kuću u kolima dok se voziš. Pa ja nemam kuće. Maramice. Pa dobro, ja kažem, neko ima. Pa ti uzmeš kuće, tamo brišeš to. Da, ono pojedi, onako. Taman, super. A šta su još dobre stvari za vrućinu? Za vrućinu? Roletne. Ne znam, da. Roletne, lubenica. Lubenica, da. Roletne, lubenica, kruševac. Kruševac je dobar za sve. Nekako mi mnogo, mnogo lakše pada vrućina, sad sam, kad sam bio tamo par dana, kad ne moraš da misliš na ništa, i uvek ima nešto da se pije ladno, da se jede u trešnje, da se jede lubenica, kao to je stvarno, ovako treba da kupiš,
to pa da isečeš. Jebi ga ovo sa trešnjama, ja svake godine propustim te trešnje, obožavam trešnje. Ali nekako nikad ne znam ono, tačno kad krenu. Da. I onda sam izvozono kad krenu, a bit će toga još. Da, da, a zapravo, ne, pa, zapravo sve, sve to voće i jagode i kao trešnje, kajsije, sve, sve to traje po mesec dana. Da, da, da. Ti nijedno voće tebi ne traje realno, osim ono jabuke imaš uvijek i ne znam, ajde, da, šta je. Pa jabuke. Jabuke i banane. Banane, pomoranđe, mada su one pomoranđe na proleće što idu, uff, baš pa, loše. Pa dobro, to sve uvozno, sve jedno, tako da. Pa ne, pa jeste uvozno, ali tada valjda nije, znaš kao, nije da, baš da, sezono. One, one, jel one zimi, znaš, ne, ne, ok, sad, nije bitno. Uglavnom, ja trešnje jedem kao da, ono, ne znam, za pare jedem. Aha, aha. Kao, čak ti ne, to, to ni ne žvaćem, samo za krizam da izađe košticu. Ispljuneš košticu i ono brzo, jer, znaš šta je fora, trešnje su ono zajebane jer ne možeš da ih, da kao, staviš da napuniš puno usta, da. Ono jedno nije dovoljno da, da osetiš taj ukus i onda moraš mnogo brzo da ih jedeš i ovo za ono kako staviš ono činio trešnje ispred mene, da, kao da, ja, to. Nije, ne mogu da je grickam trešnje, šta mi znači, da. Grickam trešnje, kao jedem ili jedem ili, ili ne jedem. Da. Leto, tj. Vrućina je još jedno vreme ili stanje gde je meni okej da pijem onu kafu, ne, sa mlekom i ladno, ladnu kafu, da, ne, da, da, da. To baš me vezujem za leto, ono, jer kao, pa dobro, verovatno kad sam počinjao da pijem kafu, uglavnom je to bilo kao, znaš, ladna kafa, kao, to je više nešto. Malo sa sladoledom, malo je pa više malo, ono kao neki da. Dezert nego, pa nego da, što je da, kafa. Da, malo zasladiš, staviš, izmutiš ono, ili ti praviš nes ono da mutiš ili kako? Pa taj ladni da, onaj običan ne. Običan ne, da. Ovaj. A šta se tada da kaže, bazeni zapravo, ovako, ja se izvinjam. Bazeni su zapravo za, za, tako za vrućinu, onako. Pa nisu, zato što je, zato što je beton i sve usijeno. Zato što je beton, kao... U, nisi u ledovini. Da, da, da. A i kao, znaš, ono, baš je, uglavnom su na nekim, mislim, kako niko nije napravio neke bazene... U ledovini. Pa da su, da, da je okolo tipa šuma, drveća, znaš. Pa upadalo bi lišće u vodu. Pa da, to je verovatno. I strale bi ptice, verovatno. Dobro, ne mora baš u nekom ono radijusu da je odmah u, iznad, ove, kako se zove, iznad drveća. Bazena, da. Pa dobro, kod nas je nekako malo... Pa ima, rana. Nema toliko. I što, što stave sve u beton? Pa to, to, to kažem, znaš, to ne bi bilo, znaš, malo. Sigurno može se staviti nekako... Valjda, valjda kao da ta voda se ne bi prljala i to je, pa, išao da. Bi verovatno po zemlji, pa bi onda ulazio u... Da, voda bi bila ono ko, ko blato. Pa da, da. Znaš što je dobro za leto? A. Frotir. Frotir, da. Frotir, sama reč ti je, kada kažeš frotir, frotir. Kao da. Osetiš ono grebuckanje, vlago lepo. Jeste, dobro. Ali više nisu ni te takve vrućine da možeš da se malo pokriješ preko stomaka i da ti ono... A, ja si... sam sad je sa zona, ono... Ja sam i... zadnje dve, tri noći spavao na podu. A jel ti je top, a i pod ti je top od ozgo? Pa nije, no, uče ladno do, od ploče. Ovaj, da šta, da. Ne znam, ja... Znaš šta je najgore? Ne znam kako nisu uspeli da naprave klimu kako treba. Klima uređaj. Ibe mu mater. Klima uređaj koji kao... Bavite danas, se time i niste uspeli. Pa stvarno, danas, znači ja ono, spavam i već oko 7-8 osjećam. Znaš kao kad te budi vrućina, još ti se spava, malo ti glava boli od vrućine jer nemaš da dišiš vazduh. I a kao, pritom te omamite onako, ono, a kao nemaš, ti ustaješ nešto, pritisak, ali... Pao ti pritisak na ono... A to misliš da je od pritiska? Pa širi, na toploti ti se rašire krvni sudovi i sve, i padne ti pritisak. I, i ovaj, ja kao, okej, okay, ništa, idem da upalim klimu, što god. Kao, okej, okay, daću pare za struju, nema veze. I uključim je, i onda se vratim u sobu, klima mi ne bije direktno u sobu, znači bi u drugoj sobi, aha. Radi, stavio sam je ono na, na, na najslabiji ventilator, aha. I na, ne znam, ono normalnu neku temperaturu, mislim da to nije bitno, i kao, brate, ono, posle 5 minuta, 6, ja osjećam kako je meni, sad već mora se pokrijem, da, da, da. Kao, nije, nije mi tačno napravila ono, nego mi je sad već hladno. A dobro, pitam se da li je, mislim, skoro sam gledao neki neki ono video tutorial kako ono kao neki profesor tamo zvuka drži neko predavanje, nije ni bitno. Sad kao kako napraviti zvučnu izolovanu sobu. Aha. I kao nije ni bitno, stvarno u Americi se dešava. I oni su svi kao
kao jedna stvar koja nema kod nas, ali ima u Evropi. Kao, mislim, kao ima kod nas, ali nije tako često, ali kao u Evropi ima i njima je to standard, kao i to je mnogo bolje za zvuk, kao da stavite u sobu u kojoj ćete snimati zvuk, ono, je kao ova klima sa spoljnom jedinicom, kao. Ovo kao najobičnije našo klima. Imaju ono su kao... Njima su sve ono AC, one ono kao sistemi da cela zgrada je šta već. I čini mi se da je to možda i bolje, jer ono, to ti kao ti namestiš onaj termostat i kao... Da, ona napolju tandrče, mislim, čuje se onako. Da, ali to je ono na krovovima, znaš, da. Ono što. Da, da, da. Pa eto, ne znam, nisam ni znao, tako da, da eto, možda nam je vrućina, ali smo dobro zvučno izgledali. Super, super, da. Šta je još zanimljivo da sam provalio? Kao, iako im je mnogo vrućine i njima, kučići uopšte ne vole da ih prskaš... Vodom. Vodom. Kao... Šta je s tim, ajde objasnite mi. Pa, jel kao, jel ne znaju da je voda ladna, ili... Ali ja i poprskam. Oni se ljute. Ja izašao kao malo, ono, znaš, kao kučići se raspadaju po vrućini, rekao sad ću da ih, ono. A u Krušovcu je rekao? Ma ja, bre, ovdje kod da nekako da. Pa imaš još kuće? Pa imam kuće, bre. Pa ma, šta imaš još? Pa imam njega. I, kaš, a, to. Ono, ja rekao daj da ga malo poprskam, da ga osvežim, kad ono pobeže kao da sam ga popario. Ujede me, mamo mu. I kao, znaš, ne znam što, oni ne vole vodu izgleda. Pa ne vole, mislim da generalno kučići i mačke ne vole baš vodu. Pa ne. Mislim, to je ono baš, ja mislim da je to kao ona retkost i za prepričavanje, kao jao, a moja kuća, da, da, da. Šta radi? Uskače, kad vidi vodu, to da. Ne mogu ga zaustaviti. Uleće u rasinu odmah. Sinoć sam u 12 sati polivo zalivo dvorište. E, to je lepa stvar. Da, baš bilo dobro. Vratio sam se iz grada i kao stao u dvorište i pozvano, brate, sad ću uzmeti zalijem dvorište. I onda sam kao krenuo zalijem i pomislio kao, wow, ovo mi je trenutno mnogo zabavljivo. Ovo je pikove večer. Kao, ne znaš. I onda sam prskao, onda sam tu uzeo malo kuće da poprskam, ono kao nije htelo, ali inače nešto neće. Morat ću nekako na silu da ga isprskam da vidi da je to dobro. Pa jes, kako da miš da ono kao ne zna kuće da je dobro. Da... Ne znam, ali ne voli vodu, verovatno, znaš. Ne, ali pa šta da oni se i onako urade ono pa se osuše za minut. A onda je to kad ih pokvasiš, oni beži, bro. Da. Kao, jo, voda, bljak. Da, eto, to sam isto primetio za kučiće i za vrućinu. 7.1 tema, kao... Pa da, životinje vozila i vrućina. Vozila i vrućina. Ja, vrati, ne, majko, klimu u kolima. Ba ja imam, ali... Ne pomaže? Ma kak je. A koju imaš klimu? Ma ono, neku, ono... Kao, nije... Nije automatska, nego manualna. Pa dobro, ali to je isto, valjda. Ja razumem da je to isto, samo što manualno ti namestiš koliko ćeš. Pa da, ali vjerovatno je to sad kao ono modernije i lepše kad uđeš u neki ono, pa ti vjerovatno mnogo brže ohladi i nekako... Pa sigurno. A ovo, znaš, samo ti bio od napred. Ja mislim da sad je kod ove kole to što nešto kao ima još negde ono ventilaciju onda kod onoga, pa ti nekako ravnomernije ohladi. Ali ovo je sad, ti jako, mislim, ima stvarno ovde... Ispod jednog drveta kada ga parkiram, to mi je ujutru kad uđem u kola, mi je uživanje, bukvalno. Znaš, kako je to ledovina i kako lepo ono miriše se. Ali ono kad sedneš, ja pre neki dan sam seo u kola da krenem na posao, ono na termosu tu piše 48 stepeni. I kao ti ne možeš, ja dođem do posla i dalje, kao ne mogu ni sa klimom, ni sa čim, i pritom brde, sad poskupilo gore, još pustiš klimu, ono ode... Ne znam, ali mislim da kao... Ja se nadam da ćemo da idemo u tom pravcu. Dobro, ti ne možeš, ja ga radiš od kuće, ali... Pa ne radim od kuće, idem svaki dan u kuće. Pa znam, kažem, ne možeš, nego sam htio kažem kako bi bilo super da možemo da radimo više od kuće i kao to kuće vrućine ili nešto, da ljudi ne moraju da kao troše, da se ono, mislim, opasno je, brate, možda ti pripadati, pa da. Sloši. Ne, to sa kolima je stvarno, brate, ono... Još kad zamisliš, još ti, ništa ti ne znači da otvoriš prozor, jer kao ništa, pa od onog asfalta još gore ide. Pa pazi, meni ono, sad ja nisam i znao da ovi telefoni imaju to. Meni telefon, ono, kad ga stavim, onda još ga stavim on na... Ne, on se ugasi. Ugasi se, piše kao temperatura, da, mnogo se ugreo, ako neće da radi. Da, ugasi.
ne znam, ja sam sad našao ovde kod tebe dobru ladovinu, vrte, baš. Gde, dole ispred zgrade ili dole, tamo? Dole, tamo, u ćošku, skroz. E, pa da, tu je najjače. Kad... Da. Jeste da ti ono malo posle ono kao... Prljava kola, pa noga, ali nema veze, brate. Ja i koli ne perem, onako. Ja isto. Nisam ih oprao i nemam čak ni ono za... Ono tečnost više. Aha, za, ono, vozi to, kako voziš, taj ono. Ja sam zamuljao sam sa unutrašnje strane šofer šajbnu, nešto ono kao, bukvalno kao, ali pre jednu godinu i po dana možda. Joj, vrati, kako smo naivni, ja sam pizdao uvek zbog toga što kao, ne znam, ćale, tako, znaš, kao nikako, treba mu 100 godina nešto popravi na kolima, da, pa, znaš, vozi nikako, kola, znaš, a ja upozivam sad, vrati, razumem, kao, mnogo više razumem, ono, te neke stvari što su me nervirale, kao, da, kako možeš brigli, kako, znaš, te liče kola, kao, kako možeš voziš, tako, ja sam upozivam, vrati, potpuno sad razumem, to je, ono, neka stavka broj 17, da, ma, no, kao, od stvari koje danas treba da radiš, neće stigneš 3, kao. Da. Tako da, kao, eto, baš ako stignem ću da operem i kola. Ne, znaš šta je fora, mislim, nije to ni, toliko ni do vremena koliko je do para. Ti u principu kad imaš kao pare, taj baš briga, mislim, ono... Ma i do vremena, brate. Jesi do vremena, ali ja, na primjer, sad da ne moram da razmišljam koliko, kod kog majstora ću nešto, šta da uradim ili da li ću da imam pare da kupim, ono... A ti, onda bi bio... Ako pričaš za pranje, ti pa pričaš ne, za popravku. Pričam za popravke, za sve, generalno održavanje, razumeš? Ja bi odvezao ga kod majstora, rekao je, evo ti... Javi kad bude gotovo i ćao, šta god koja sitnica god da se čuje, a sad mi se pojavila, upalila mi se lampica za ABS da mi ne radi i da treba da idem na servis. I ja sam u fazonu, ma to je elektronika samo upalila, ja, to je da, nešto, to. Ne, sugasi bre sam. Bukvalno. I... Sad razumeš, ono, a tera dokle može. Pa, je, šta ćeš, ali dobro. Da, uvijek je ono kao odgovor, kao ćalete kad pitaš kao, pa šta će raditi, šta će te kad stane? A, ako stane. Stao i šta ćemo sad? Šta sad radi? Ili kada ga vidim, dobro bre, ćale, što ne popraviš ovo, aman, ti ovako već mesecima. Popravi, lako je da kažeš popravi. Uzmi, pa evo ti popravi. Daj mi pare, pa ću popravi. Joj, ne znam. Ali opet, evo sad da su drugari bili u inostranstvu i kao, vratili se priča kako ljudi tamo žive. Ja sam opet u zonu, vrate, ovde opet ima neku draž, znaš. Tamo mi je nekako sve delo robotski. A što, šta, kako ljudi žive? Pa ne, kaže, svi su ono, znaš, kao... Pa ne, Alexa i ovi bili u Amsterdamu. A. I kao, ne znam, priča sad utiske, onda i kao, znaš, ono, svi su... Sve pod vinklu. A. To nije ni to život. To ne valja, to. Nikako. I, pa i eto. Ne znam, da li da kao stavimo malo razgovora ovih za vrućinu i za drugu epizodu. Ja stvarno sam upozornuo ovo da zove vrućina 1 i onda može vrućina 2 i kao dok traje. Znaš šta je fora, što samo ovaj će talas da prođe dok izađe epizod. A to pa dobro. Može izbacimo, ne može. Ne može stignu, ali dobro. Ovo je kao južni veter, vrućina 1. Da. I onda da stavim neku vatricu. Šta fali, ne znam. Ili ima još nešto što bi rekao na temu vrućine? Na temu ovih dana, šta se dešava. Da, ne znam, nemam sad nešto konkretno. Jel je bilo na televiziji, nisam gledao da prži neko jaje na asfaltu ili... E, pa verovatno jeste, ali slabo gledam sad te ono... Od kad nema više rada, pa ne gledam ono Beogradsku kroniku i da, tako to. Da, to bi bilo obavezno. A to je sigurno ja, da je ali bilo. Ali gledao sam Sunčane skale. Meni to kao sad, kao ponovo. Da je stajalo neko vreme. Pa... Da, ponovo, ali je baš loše. Jel da? Baš loše. A šta, u kom smislu? Kao, čekaj, se takmiče ili... Pa kao valjda, ne znam, nisam. Pogledao sam prvo večer, drugo nisam. Da, jer ja sam video da nešto kao najavljuju Saru Jo... Osobi su ono što je najavljujete kao ako se znači, takmiči, takmiči ukratko, se sa ostalima. Ukratko skale. Znači, nema, ne vidi se publika nigde. Snimaju binu. Dobro. I kao snimaju tako da se vidi ispred malo, ali nikad ne snimaju publiku. I kao onda si uzmano, nema publika. Da. Ne znamo, možda ima, možda nema. Ne čuju ništa. Ne čuje se publika? Kao ne... Ne, kao da je nema, razumeš? Da, cijela poenta tih letnjih festivala je ono da pređe preko publike. Nema nigde nema taj, makar u prvoj večeri, nema nigde taj kadar. Da. Drugo, svi pevaju na playback. Stvarno. Očigledno, znači, kao nemaju čak ni mikrofon ovde, nego kao
Zajebavaš kao nema ni... Nema ni mikrofon, onaj, nigde nisam, dobro, možda kao imaju bubicu neku tu, ali... Bez da drže mikrofon, bez šta pevaju ono ko na City Record. Da, da. Dobro. Imaju isti set, znači muzičari, kao koji sviraju, su trojica, jedan svira gitaru, aha, jedan svira... Šta imaju to kao... Ima, jedan svira gitaru, jedan klavijature, a jedan je bubnjar. Da. I njih trojica su za sve izvođače. Ne vez, da li ima gitara? Da, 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 pa kako? On stoji, svira i, razumeš, isti su. Igračice iza su iste za sve, samo menjaju, menjaju kao outfit. I sad neko ima igračice, neko pratiće vokale, pratiće vokale su isto isti, sad, aha, njih tri. Koji kao dok pevaju drže mobilne i gledaju mobilne. Zajebaš. Da. I voditelji su onaj Andrea Jo i ona Lena, youtuberka ona neka. Yes. Nije ni bitno. Koji isto kao su, oni treba da budu kao oni, znaš, kao oni voditelji koji su malo i ono, kao da, komični, pa kao se, ali kao čak su i ok. Okej, okay, ali se vidi da im je to, da je kao malo iscenirano. A na kojoj televiziji to išlo? Na BDV2. BDV2? Da, i kao, vidi se da je to malo onako, znaš, kao nije baš skroz prirodno, ali oni su čak, ova Lena je čak i okej okay bila. Oni isto drže mobilne sve vreme. Mislim, to je sve, to je s mobilnim, ja mislim da, da bi kao, kao malo ajde, klince, da, da, znaš, malo privukli, ali dobro. U jednom trenutku je ali to Andrej... mi je najjače kad ono kao matori ljudi, kako da privučemo klince. I kao, kako klince? Držite mobilne, i kao u jednom trenutku Andrew Jo, neka je fora bila, ne znam šta, i Andrew Jo kao odlači i obezbeđenje, kao, znaš, kao, on je nešto rekao glupo u fazonu i kao, znaš, odlači ga. Da, imali su ozvučenje, ova koja je sad kao u backstage-u ili kao, ne znam, gde već u studiju nekom. Ima go, ono, mi za nju imamo, znaš šta smo mi, brate, za nju, što su ozvučeni. Znači, prvi kadar na nju ide, ona ima tri mikrofona, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovamo. Dobro. I kao ne znam u koji priča, čuje se kao da priča o neki peti koji je tamo. Aha. Ispred nje plastična čaša sa nekim pićem i ono cevkom, da, koju u sledećem kadru menjaju za staklenu. Ona, znači, a pesme su kao da su ljudi bili u fazonu, kao da su bili u zonu, e, ljudi, skale idu, treba da bude, znaš, originalna pesma. Da, i da, kao, e, i kao, u, ajde, čekaj da smislim nešto, bukvalno, znači, ni, on, pesma za prvo večer. E, ajde, skale, kao, šta, skale, bre, pre to nema to više, sutra, ima, ja, bre, sutra. Jebim, pa za to mora pesma. Da, da, da. E, kao mi, znači, epizodu kad treba smislimo, bukvalno. I ni jedna pesma nije bila, kao... Ni, a ko su ljudi koji se takmiče? A bili su tipa, sad, bili su neki meni nepoznati, ali bili su i onaj Željko Vas, jeste Željko, Željko Vasić, da, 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 on, e, bile je Zoj, od tih nekih poznatih bile, bile, ja nisam znao postoji Hurricane Junior, brate. Šta znači? Pa kao ovi uraganke juniorki. Ja nisam to možda nešto novo, pa ne? Pa da, i kao, onda su bili, bio najnek, onaj Albino, ne znam, i kao baš je, ono, baš je kao da su ljudi bili u fazonu, ajde da, kao pokrenemo to, ali da bude kao malo sad za mlađu publiku, ali, ali ne možda tu ne i Željko Vasić. Ali je to kao i ovi. I ne znam, vrte, baš je loše bilo. Ljudi su bili kao da su ih tu ono kao ajde tek radi red. Da, da, da. Baš je ono cool i meni je to bilo baš lepo da gledam nekako. I prvi put me privuklo da gledam. Da, da, da. Baš. Tako da eto, tada sam prilikom mlađu publiku, ali... Ja sam nešto pre neku noć sam gledao, ono, ja mislim da mi je to bilo u zadnjih 3 meseca sigurno, da prvi put sam kao odlučio, e sad ću večeras da sednem, kao ne mogu stvarno ništa da radim više, niti da, ono, da gledam neki film koji je vezan za ovo što sad spremam, niti bilo šta da gledam, ono, nego ću samo pustiti mi da gledam TV. Ono. Mm. I pustio sam prvo Nacionalnu geografiju, malo išao kosmos, malo sam se tu da, usrao. Da, da. Udeprimirao. Da, da, sipam ti ja posle jedan viski. I daj da pustim kao TLC-e odmah. Pa. Da se ispravim. Da se malo popravim. Te stvarno... Da se spustim na zemlju. Da, to treba stvarno... treba gledati taj TLC iz više razloga, zato što kao tako ti malo ono, da te kao, da ti malo opusti mozak, a s druge strane da vidiš koliko smo u stvari mi superiorna nacija u odnosu na Amerikance. Uvek, znači, uvek vredi podsjetiti se te uvek činjenice. Uvek vredi podsjetiti se toga. Znači. Kad ti je vrućina i kad nemaš pare, da, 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 samo da, da. Se sati... Samo pusti TLC da vidiš njihove one realitije,
koje neko piše, režira i to, ma kakvi menjam ženu, kakvi DNK, kako ono... Znači, ta glupost njihova ne može da se meri sa našim, ono, da, pa ne znam šta, ono, karamelin DNK je za to, ono, umetničko delo. Ne znam, ja sam, ja bih volio mnogo više da počnem da pratim pop kulturu i generalno što se dešava oko mene. Da. Tako da, verovatno ću počnem malo više gledam televizor i tako neke stvari, zanimljive su mi. Ali dobro, eto, pustite možda sad TV, uključite klimu. A to je to, znaš, ono, kako nemaš klimu, staviš. Je... Zamrzneš flašu plastičnu, napuniš je vodom, staviš u zamrzivač. Ispred ventilatora. I onda staviš ispred ventilatora. Ako nemate ventilatora, onda trk do naših sponzora. da. Tempo. Evo ti, vrate, stvarno treba da sponzorišu ljudi. Kako, ali neki ono, ne Tempo, nego neki ono Frigo Aleksić. Pa jeste. Da, treba, ne, nego bukvalno ono kineska radnja tu ispod. Da. Kao, dođite u tu i tu ulicu kinesku radnju, imaju sad popust na ventilatore. I evo, mi imamo dva. Mi imamo ovaj ventilator. Tornik. Ove, ništa, pustite TV, zavadite se malo i ne izlazite napolje. I zagrlite svoju lepšu polovinu, da osana gurne i kaže, beži bre tamo. Beži bre vrućina, da si sad našao da zvataš. hvala svim patronima i matronima koji nas podržavaju tamo. E, imamo i novog patrona od skoro, izašla mi notifikacija, čekaj da vidim, stani. Samo da li će to da mi se pojavi sad? Dugo se to nije desilo, vidimo novo. New patrons. Ali kako sad to da vidim? Šta? Pa kako da vidim... stani. Pa evo ih sad... Evo ga. A ne, nije. Znači da se ljute ovi što su pre... Što su pre? Ne znam da li smemo da delimo imena ljudi. Kao to ljudi rade, ali kao ne znam, baš možda kao... Nećemo, ljudi, hvala, nećemo. Hvala, znaju hvala ljudi. Hvala na Patreonu, da bome ih. Ako još neko hoće da... se pridruži našoj vojsci Patreona, onda može to da uradi na... Ajde, hvala, čao. Može to da uradi na Patreonu, ima sve linkove. Kako ti se gasio. Aha. Vidimo se. Ćao.